a da nisam? Pa Volirantu, pa ovo, pa ono, pa glumicije, pa ne bi bila nikad s tobom da se to i to nije desilo. Naravno da ne bi, a ti to znaš. To je ponižavanje. A ti to znaš. Samo je ponižavanje. A to nije ponižavanje. Samo je ponižavanje. A to nije ponižavanje. Samo je ponižavanje. To je ponižavanje za mene. A za tebe? Za tebe, za tvojego? Da. Aha. Da. Znači za tvojego je to ponižavanje? Da. Zanimljivo. Tako je. A što kad sam stala uz tebe, što se nisi onda borila sa mnom, što nisi branila mene i sebe i taj odnos nego si kad nalela? Kad? Kad sam stala uz tebe. Stala si uz mene, a si ja govorila da nemaš emocije prema meni. Ne mogu da ih imam, brate, kad se radila loše stvari. Kako da imam da te ja volim i ne znam, pričam gluposti neke, prvo da te zavolim, ne mogu. To što ovde pričaju, to su boleština, ovo nije ljubav, ovo su ovde boleštine, to ne može da bude ljubav. To može napolju da bude s vremenom, razumiješ da se pokaže to. To su neke druge stvari koje ja drugačije vrednosti očigledno vrednujem. Prvo da te volim ne mogu, ni da hoću, ni na silu da te volim ne mogu. Da budem zaljubljena tebe, da imam takvu neku vrstu emocije, nisi mi dozvolila jer si radila loše stvari i tu si blokirala me. Tu si me blokirala i ja ste to već objašnjavala. Ti si meni mogla samo svidiš da bude lepo s tobom. To je cijela priča. Ali ja sam tebi to rekla. Ja tako bilo. Ti mi pokazuješ da ti mene nenormalno voliš. Ja bi tebe, Anđela, štitila i branila i da nisam s tom u odnosu. Jer ti shvataš. Nikad ne bi zvoljala neko da te napada, da te vređe bilo šta. Pokazuješ postupcima kad sam uradila ono sa Slađom i sve to. I kad sam mi prije upušeni i pričali. I ti si meni rekao kao pa, rekao, šta ja to, nešto sam rekao kao pa ti meni ne voliš kao ono tamo. I ti si meni rekla, pa ti mi ćeš da ja tvojim, kao, jel ti znači samo reći ja to što ti pokazuješ? Ja postupcima mogu da može da hoda se to manče. Ko je rekao da ne može? A šta tvoji postupci govore? Šta tvoji postupci govore? Što se smiješ? Evo, šta su tvoji postupci pokazali prema meni? Sve najgore. Nemoj. I ti onda nemaš balama i srama da ti mi kažeš jel ja tebe volim. Mene je to balam kad ti izgovoriš. Razumiješ? Kapiraš? Šta? Dovoljno. Može, nesači, nema da možeš bubica. A ti si bolet, razum? Sram te bio. Sram te. Samo što ja tebe volim, a ja to nikad nisam videla. Ja to nisam doživjela. Da je neko kupio i platio. A što je bilo kad još živiš? Ne mogu da je doživio. A što je bilo kad još živiš? Šta? Vidjet ću. A kada budeš osjetiti? Polako, šakistom. Šta kada budem osjetiti? Neću to raditi. Ja sam ti rekla, mogu ti dan šansu, ja nisam rekla da ne mogu ti dan šansu. Pa, ne možeš ti doš. Ali posao ti tvoj, to što ti radiš, me nije... Došla sam, i onda što me napada da je tvoj. I ti znaš da ne bi bila... Ako ti ne smataš da me poznaš, a kažeš da me poznaš. Što me napada? Ti samo znaš da ja ne bi bila s tobom. A to je cijela priča. A to je cijela priča. Ali da, ali to je cijela priča. Ti znaš da ja kao profil ličnosti ne bi bila sa tobom, da ne bi dozvoljavala te stvari. Ali ja ti kažem, ajde. Kažem, daj, dam ti šansu. Kažem, ajde, neće. I što mi sad, što mi sad prebacuješ onda za klub i sve to, da ko ćeš da vidiš taj klub da će da raskim baš to? Da, onda treba da vidim. Kako? Mi ću raskim... Jeli. A nemoj to glumu sa mnom, brate, budi iskreno, brate. Iskreno sam. Ja sam ti tražila dve stvari. Dve stvari sam tražila. Kažem ti dve stvari samo, odnosno ništa, nisi bila limitirana, dve stvari. Da budeš iskrena i da ne kradeš. Dobro. I što ti radila? Ti si oboj radila. Evo sam nešto. Ali kaži mi sad. A vi što ti radiš? A ne, pitam te. A ne, šta? Pitam te. Šta mi pitaš? Jesi stvarno da radiš? Uveš vidio. Ne snimi ga ovo. Što? Šta ima snimio? Što ne to je? Pa sve to što sam ti rekla je tamo. Dobro. A ti rekao si da te nisi videla. A ti si rekao da te nisi videla. Nisam videla. Ja kad I ako vidiš, ti hoćeš da raskineš. Pa vidjet ću. A ti kaže meni vidjet ću. Šta je problem? Ti si to znala. Nisam to znala, to mi nisi rekla. A ti sve govoriš, nisam znala. Nisam. Ti sve ovo što sam pričala, si sve znala. Jesam, ali ovo nisam znala. Hoćeš non stop u krugu. Ali ovo nisam znala. A šta nisi znala? Za hlijep? Hoćeš da raskineš sa mnom, da. Ako bude to tako. Zbog toga što nemaš potrebu da ustaneš i odbraniš svog partnera i da staješ u svog partnera. I ja sam ti zbog toga to rekao. Ja svakako čekam, ne, sad govorim za tvoje uspomene. Svakako čekam napoj da izađem iz tvoje roditelje, isto tako.
koliko su radili, vidi, mi smo na 10 meseci. Ja najgore što sam rekao od konjotima je da su folijeranti, što sam i negdje zaključila, po onome što sam vidjela i to, da lažu. To je sve što sam rekao tvojim roditeljima. Jer vidim, kao što vidim za tebe da radiš neke stvari, tako vidim za njih. Tako sam i za njih vidjela. Ja glupa nisam. Razumeš? Šta bi ti sad napravio kad bi tvoji roditelji, da su, ne znam, neke boleštine, najgore, najmorbidnije stvari za mene pričali, uspoređivali, kačili, omalovažavali mene, sve to degradirali. Ovo što smo čuli, vjerojatno je minimum minimuma. Šta bi ti radila? Šta bi ja radila? Da. Koji blan! Pa rekla bi im da... Ne, to bi išao zaradite, da? Ne. Pa ne, evo. Rekla bi im da sve to što su pričali, da se to demantuju, da se oglase, da kažu da to nije tako. Šta da demantuju, kaj ti jebem? Šta da demantuju? Nema više demanta. Kako nema demanta? Kakvog demanta, druže? A meni? Bolje razmišljati o tome kako ćeš napravi u mami da se obratiš i da si izviniš to što si blamirao zbog tog kadra. Bolje pričaj o tome kako ćeš mami napravi da se izvinjavaš, a meni si pričao u krevetu. Mene si pričao u krevetu kako ti je mama bolesna, kako ti je mama na lekovima, kako su tvoji zlostavljači, to ću da dokažem. Da. Pričaj o tome. Pričaj o tome. Nas u duši dobiješ dokaze da si suicidan, da si bolestan i završavaš gde? U sanatorijumu.